Dođite na vodu, svi vi koji ste žedni, a koji nemate novca, dođite, kupite i jedite. Bez novca i bez troška, zašto da trošite novac na ono što nije hleb i svoju nadnicu na ono što ne siti? Dobro me slušajte i dobro ćete jesti, slađivati se bogatim jelima. Slušajte i dođite ka meni. Čujte i živet ćete, sklopit ću s vama savez večan, svoju vernu ljubav Davidu obećanu. Evo, učinio sam ga svedokom narodima, njihovim vladarom i zapovednikom. Evo, pozvat ćeš narode koje ne poznaješ i k tebi će pohrliti narodi koji te ne znaju. Jer te je Gospod, tvoj Bog svetac Izrael venčao slavom. Tražite Gospoda dok se još može naći, prizovite ga dok je blizu, neka opaki ostavi svoj put i grešnik svoje misli neka se okrene Gospodu i on će mu se smilovati. Našem Bogu i jer ćemo velikodušno prostiti, jer moje misli nisu vaše misli, moji putevi nisu vaši putevi. Govori Gospod, kao što su nebesa visoko nad zemljom, tako su i moji putevi viši od vaših puteva i moje misli od vaših misli. Kao što kiša i sneg padaju sa neba i ne vraćaju se dok ne natope zemlju, čineći da ona propupi i procveta da bi dala seme sejaču i hleb onome koga jede, tako se ni reč koja izlazi iz mojih usta ne vraća meni bez ploda, nego izvršava ono što želim i ostvaruje ono radi čega sam je poslao. Izlazit ćete u radosti i u miru ćete biti vođeni, planine i bregovi pevat će pred vama i sve poljsko drve će vam pljeskati i mesto trnja rašće borovi i mesto trnjaka mirta. To će biti za spomen na Gospoda, znak večan, neprolazan.